nastavku pričamo o onome što je aktuelno, što će zapravo biti aktuelno od ponedeljka 24. juna. Naime, autobusi Pantransporta počeće da se obraćaju po letnjem nešto redukovanjem redu vožnje. A šta to konkretno znači i kako idu autobusi do Devojačkog bunara, kako do Sakula? Sve to ovoga jutra ćemo pitati Ivana Cvetanović, on je šef saobraćaja u Pantransportu. Gospodine Cvetanović, dobro jutro i dobrodošli u Buđenje uz televiziju. Dobro jutro, hvala na pozivu. Prvo da pitam ovoga jutra, s obzirom da ste vi već bili na autobuskoj stanici, ili ima putnika? Pa znatno manje nego prethodnih nedelja. Već se primećuje da je smanjen. Pa jeste, koliko znam, znači osnovci su završili svoju školu, odnosno predavanja, da kažem, časove. Srednjoškolci također završne godine su završeni. Danas im se definitivno završava. Danas im se definitivno završava, tako da u skladu sa tradicijom, čim se završi školska godina, mi prelazimo na taj letnji red vožnje, koji traje, dakle, taj kraj juna, ceo juli, ceo avgust mesec i od 1. septembra se vraćamo na redovan režim saobraćaja kada se i đaci budu vratili u školske klupe. I zapravo najveće izmene će biti u gradskom saobraćaju zato što autobusi više neće ići na pola sata, već će to biti redukovano. O čemu se radi? Pa jeste, kao i svake godine, taj režim saobraćanja podrazumeva da u špicu vršimo redukcije polazaka. Tako da, evo reći od linije do linije, maltene linija 2 saobraćaja tokom čitave godine nepromenjeno, također i linija 3, Stari Tamiš Jabuka, linija 4 saobraćaja u vršnom opterećenju. Dakle, to je negde od 5 ujutru do pola 9. To je onaj špic, kako mi možemo da kažemo. Jeste, vršno opterećenje ili špic, da. Ili od 12.30 do negde 16.30, 17 časova, sve zavisi od linija. U tom vršnom opterećenju će se obraćati na pola sata, u ovom drugom će se obraćati na svakih 60 minuta. Linija 5A saobraća isto takođe nepromenjeno, tu ima samo nekoliko polazaka. Linija 6 saobraća tokom celog dana na sat vremena, jer linija 7 se uključuje da pokrije to vršno opterećenje u jutarnjem i popodnevnom špicu, pa onda je za strelište režim na svakih 30 minuta. Znači, linija 7 van vršnog opterećenja neće saobraćati. Linija 8 Tesla Starčevo saobraća samo u vršnom opterećenju. Linija 9 za Banatsko Novo Selo saobraća nepromenjeno. Linija 14 Kote Žomoljica saobraća također u vršnom opterećenju na 60 minuta, van vršnog opterećenja, odnosno u vršnom opterećenju na 30 minuta, a van vršnog opterećenja na 60 minuta. Ukinut jedan polazak za Banatski Brestovac u 14.35 i u planu je bilo ukidanje polaska iz Ivanova u 6.50. Međutim, prošle godine smo imali velike, primetbe, odnosno molbe da se taj polazak ostavi, tako da ćemo i ove godine u 6.50 produžiti 14. iz Ivanova. Znači, umjesto iz Omoljicu u 6.50 se obraćat će iz Ivanova u 6.50, tako da... To ujutru ili uveče? Ujutru, 6.50, da. Dobro, znači ljudi idu na posao, pa... Jeste, to nije klasičan školski polazak. Prošle godine smo ga ostavili, ispostavilo se da je opravdan, tako da nema tu sad mnogo putnika iz Ivanova, ali njima to znači da ne bi morali da idu u 6.20, to im je mnogo rano. Tako da taj polazak ćemo ostaviti. Što se tiče linije za Kačarevo, ona također se obraća nepromenjeno. To je to što se tiče, zapravo rekli smo za Banatski Brestovac jedan polazak manje, Ivanovo saobraća bez izmena. To je to što se tiče gradskog i prigradskog saobraćaja. Sad što se tiče međumesnog saobraćaja, dakle autobusi koji idu prema Opovu, prema Mramorku i prema Debeljače, ne znam, sve te Kovačici zapravo, kako oni će tu doći do nekih izmena? Pa da krenemo linije za Beograd, ona saobraćaja nepromenjena, to je onako čitave godine. Da, ona mora da ide na 15 minuta. Tako, imaćemo tu par nekih polazaka koje smo uveli jesenas zbog studenata i proletos, ti neki polazi će biti redukovani, ali neće se osjetiti jer će režim saobraćaja biti na 15 minuta. Što se tiče linije za Mramorak, ona ostaje nepromenjena. Linija za Samoš, imamo samo jednu izmenu, jer u 13 časov više nemamo polazak za Kovačicu, koji je klasičan školski polazak, zato polazak u 13.30 za Samoš saobraća preko Debeljače. Taj u 13 za Kovačicu saobraća preko Debeljače, a u redovnom režimu 13.30 Samoš ne. E sada, pošto ne ide u 13 za Kovačicu, u 13.30 za Samoš će svraćati u Debeljaču u oba smera. I tu nemamo što se tiče tih linija nikakvih promjena. I ostaje samo još ova linija za Opovo. Tu imamo par polazaka koji su se obraćali u Sakula. Sada tokom letnjeg perioda dva polazka umjesto 10.20 za Sakule vraćamo da ide u 11 iz Pančeva za Opovo. I povratak je u 11.50 iz Opova. I uveče u 20.20 se obraća samo do Opova, ne do Sakula.
Ujutru polazak u 4.20 iz Pančeva, 5.15 iz Sakola ostaje, kao i u 13.30 iz Pančeva, u 14.40 iz Sakola. To su dva polaska koje smo ostavili za potrebe stanovnika Sakola koje iz nekog razloga trebaju dolaze do grada, pošto đaci ne idu. Dobro. Znači, u suštini nema nekih većih izmena. Ljudi koji rade, a radi se preko leta, neko koji će ode na odmor, otići će na 2-3 nedelje pa će se vratiti. Svi ti autobusi koji nas vode na posao i vraćaju se posla, oni zapravo i dalje će se obraćati u tim terminima koji nama odgovaraju. Dakle, neće morati nešto dugo da se čeka. Pa jeste, letni period je takav. Građani iskoriste naravno svoje godišnje odmore. Neko ide od 1. neko od 15. jula. Ali negde od 15. jula do 15. augusta to je, da kažem, špic sezone što se tiče turizma. Tada najmanje putnika imamo u vozilima. U principu, kada su ovako velike vrućine, putnici koji nemaju neku preku potrebu, a to su, dakle, ne oni koji su zaposleni i ne đaci, ne putuju toliko često. Imamo primetan pad putnika, broja putnika u prethodnih nekoliko dana, s obzirom da je zaista tropska vrućina i ljudi izbjegavaju, znači, samo najnužnije potrebe. Samo ko mora. Onda moram da vas pitam nešto. Da li to onda znači da u svim autobusima Pantransporta rade klime i prijetno je voziti se autobusima Pantransporta? Ovo vas pitam namerno da ljudi ako i moraju da idu bolje gradskim prevozom nego da idu svojim kolima, svakako im je prijatnije ako uđu u autobus koji je rasađen i gde je prijetno da se voze nego da ulaze u svoj automobil i nekako je sigurnije kada idemo sa ljudima koji se profesionalno bave vožnje. Baš u svim autobusima je, dakle, osposobljen uređaj za rasklađivanje. Dakle, naravno, ne može da se tu sad osjeti neka ogromna razlika, ali osjetno je prijatnije kada se uđe autobus u odnosu na ono što imamo na polju, tako da spusti se temperatura poprilično. Od jutarnjih časova pa sve do večernjih klima uređaja i rade, tako da što se toga tiče, komfor je na maksimalno mogućem nivou. Eto, jedino bih apelovao na građane da ne otvaraju prozore u autobusima, jer time ne postižu ništa, već samo priliv tog toplog vazduha unutar vozila, da kažem, anulira rad klime koju zapravo treba da spusti temperaturu u vozilu. A da li je tačno da ako se osjeti da neka klima ne radi u nekom autobusu, to odmah ide kod majstora, odmah to popravlja, to upravo iz razloga da bi bilo konformno putovanje? U prvom mogućem trenutku, da. Dešava se, mislim, otkaz sistema, rashladnog sistema može da se desi u nekom trenutku, ali naravno, naši dispečeri to dobiju informacije od vozača. Naravno, to vozilo i kad otkaže klima, ono je već rasklađeno, tako da dođe do stanice, autobuske stanice, tu se izvrši presedanje, premeštaj putnika u drugo vozilo. Vozilo se odmah dislocira u garažu da se taj kvar otkloni. To su sitni neki kvarovi koji se zaista brzo rešavaju. Tako da nije u suštini nikad problem što se toga tiče da je neispravan autobus u smislu da ne radi klima. Znači, klime rade, nego može da dođe do otkaza u jednom trenutku jer to normalno radi ceo dan i normalno da u jednom trenutku može da dođe do tog, da kažem, kratkog otkaza i u principu to se rešava u hodu, tako da nema tu nekih problema. Dobro. Ono što me zanima, pričali smo o infotablama, one su postavljene u ulici Vojvode Radomira Putnika, jedna kod stajališta gde je Nacionalna služba zapošljavanja, druga preko puta. Evo, to su te table, su se navikli naši sugrađani da znaju što gledaju i da znaju kada im stiže autobus. Pa, utisci koje sam ja dobio su uglavnom pozitivni. Tako da ima, naravno, stariji sugrađani baš i ne razumeju to najbolje, ali u principu to je zaista jedna vrlo korisna stvar koju smo uveli. Pogotovo sad kada su u pitanju ove tropske vrućine. Pa da znamo koliko još moramo da čekamo. Znači, možete dodati negde sa strane da sačekate to vreme. Ne morate baš biti, ok, tu u centru grada imamo i te nastršice i malo prilagođeno je, da kažem, za čekanje. Ali kogod ima vremena da nešto drugo obavi, može da to i uradi. Pouzdan je sistem, dakle, ako piše 14 dolazi za 7 minuta, da je 4 stanice udeljena od, 4 stajališta udeljena od vašeg, imate sasvim dovoljno tih 7 minuta da nešto, recimo, odradite, a ne da stojite tu i čekate. I to će naročito sad biti dobro sada kada krenu redukovana da voze autobusi. Pa sad onako lepo ćemo moći da znamo. Znamo, recimo, četvorka ne ide na pola sata. Ja znam za četvorku kako ide četvorka. Ali, recimo, za sve ostale autobuse sad tačno onako lepo znamo kada nam stiže autobus koji mi čekamo, kada sad krenu redukovanije. Tako je, pa neće tu ništa biti promenjeno. Dakle, sve ostaje isto, prikaz ostaje isti, tako da kažem, korisno je za ljude koji redovno putuju i koji imaju eventualno neku potrebu da nešto završe pre nego što uđe u autobus. Tako da mogu da kažem da je vrlo pozitivno to što smo radili. Ja se onda iskreno nadam da će biti još tih tabli. Ja mislim da
je to dobro i za neka druga mesta gde takođe mnogo ljudi čeka autobus, da takođe imaju taj pregled kad koji autobus ne ilazi. Prodaje mesečni karata, evo već je 21. juni, što se tiče meseca jula, kada to počinje? Počinje, kao i obično, 25. u mesecu. Trajeće do 6. jula, dakle, radno vreme šaltera je nepromenjeno od 6 do 20 časova radnim danom, subotom od 7 do 15, tako da apelujemo na građane da što pre dopune svoje mesečne karte, s tim da bih ja preporučio da pokušaju da ovu neku našu novu uslugu online dopune mesečne karte iskoriste, dakle, da portalu za fizička lica ima tamo, znači, na sajtu uputstvo koje je priloženo. Vrlo je jednostavno, samo je potrebna ta registracija da se uradi za prvi put kada se kupuje mesečna karta. Za svaki naredni je dovoljno samo, znači, kratko logovanje i par klikova. Vi ste dopunili svoju mesečnu kartu, ne morate čekati ni po ovim vrućinama, ni po kiši, ni po snegu na šalterima naše biletarnice. Tako da, eto, apelujem još jednom, kogod ima strpljenja i kogod ima volju da se time pozabavi, da može sebi da olakša. Dobro. I da vas pitam kako ste zadovoljni sistemom. Naime, može u pojedinim autobusima koji se obraćaju do glavnog grada, dakle do Beograda, da se plati karta i karticu. Da, ta mogućnost je uvedena, još ima dosta vremena. U principu nema nikakvih problema, funkcioniše zaista odlično. Apsolutno je svejedno da li plaćate novcem, kešom ili karticom. Dakle, karta je apsolutno identična. Vreme štampe karte je isto, tako da apsolutno nema nikakvih prepreka da se to masovnije koristi. Nije, da kažem, odziv neki veliki, ali eto, možda će trebati malo vremena da prođe, da se ljudi naviknu, ali svakako da je to jedna velika korist za ljude koji nemaju novca kod sebe ili imaju previše krupnog novca ili kako već, lakše je putniku da plati karticu. To ćemo primeniti, ja se nadam, i u gradskom saobraćaju, ali je potrebno neko vreme implementacije. Dobro. I samo da kažemo, bit će izmena na liniji prema Ivanovu. To sad važi za nedelju i za ponedeljak. Pričali smo o tome, održava se Ivanovo festival Zlatne dirke, prva harmonika Vojvodine. Pa sad izmene samo što će autobus kretati ulicu ranije. Da, da. Eto, to je jedina izmena, ali u suštini stižu Ivanovčani do svoje kuće bez problema. Da. Dobro. Imamo još jednu informaciju. Promenili ste polaske za Devojački bunar? Jeste. Pa s obzirom da su se pojavili novi sadržaj u Devojačkom bunaru, u Deliblatskoj peščari, prilagodili smo malo i naše dvožnje tim novim sadržajima, tako da umjesto u 7.30 subotom sa povratkom u 19 časova nedeljom, mi smo sada malo pojačali taj režim saobraćanja, s tim da smo sad pomerili za 9 ujutru, dakle to je neko vreme koje da bi tamo do 10 sati ljudi stigli, 7.30 je mnogo rano, a povratak je u 19 časova i sad je to i subotom i nedeljom. Dakle, i subotom u 9 ujutru i 19 povratak i nedeljom u 9 ujutru i 19 povratak, tako da nadamo se da će biti značajnog broja putnika koji će koristiti tu liniju. Postojali su, da kažem, apeli, da kažem, pozivi da se to uvede i tokom radnih dana, međutim za sada još uvijek nismo isplanirali taj polazak radnim danom. Vidjet ćemo kako će situacija odvijeti, koliko će tu biti putnika, kako će biti interesovanje, pogotovo u tom neku špicu sezone od 15. jula do negde 15. avgusta. Tako da li biće blagovremeno obaveštena javnost ukoliko budemo još neki polazak za Devojački bunar uveli. Znači, za sada da znate, sutra i preko sutra polazak sa glavne autobuske stanice je u 9 sati, a iz Devojačkog bunara možete da vratite se u 19 sati. Sa kog perona kreće taj autobus? Sa perona 17. Znači, to opet tamo malo dalje. Ne, to je odmah tu kod naše barijere, gde putnici prolaze, gde se prijavljaju. A znači, odmah tu ne moraju da idu? Odmah tu sa leve strane, tako je. Preko puta perona za Beograd. Dobro. I jedno pitanje za kraj, to me zanima. Su krenuli autobusi za more? To nisu vaše, ali koriste staničnu uslugu. Da. Pa kao i svaki godine, dakle, tokom čitavog jula i avgusta meseca i krajem juna meseca oni kreću, tako da imamo dva prevoznika koje se obraćaju, jedan ide u 19 i u 20 časova.
To je za sada, naravno, još uvijek tek kreće, ali u julu i avgustu mjesecu... Jesu oni već krenuli, kreću sljedeće nedelje? Kreću sljedeće nedelje. Dobro. Tako da, ovaj, eto, to da znate to. Da i tu mogućnost imate. Da. Dobro, znači puno informacije, pratit ćemo onda sve što se bude dešavalo u Pan Transportu i pratit ćemo sve ove linije, a verujem da eto, sada je jasnije našim sugrađenima. U krajnjem slučaju mogu da prate na vašem sajtu, su uvijek ažuriraju ti podaci, te mogu da prate kad im koji autobus ide, a imaju ove dve table, pa mogu i na njima da čitaju, barem ako koristite autobuse na kojima se čitavaju. Sve te informacije. Ivane, hvala vam puno što ste izvojili vreme. Hvala vam na poziv. Televiziju Pančevo.